Dobrodošli još jednom. U narednih 10-15 minuta pokušat ću da vam kažem kako i zašto je neophodno da prediktivnu analitiku uvrstite u vaše proizvodne procese ili poslovne procese. I da skrenem pažnju da svako od vas može biti podjednako dobar plivač i plivati sa najboljima. Michael Phelps, najtrofejniji i najbolji plivač svih vremena. 26 zlatnih medalja na olimpijadi, 26 medalja na olimpijadi, od čega 23 zlatne. Svetski rekordi na 100 metara delfin, 200 metara delfin i 400 mešovito. Još uvek važni. Sad, kako biti brži od najbržeg čoveka na planeti? To je čovek koji trenira 6 puta dnevno. Prepliva 80 kilometara svake nedelje. Pored toga ide 3 puta nedeljno u teretanu i da bi uspeo da nadoknadi taj kalorijski deficit, on, izvinjavam se, samo jedan trenutak, on provede u bazenu svaki dan po minimum 6 sati. Ponavljam, 12.000 kalorija, mi sad očekujemo da budemo bolji od njega. To je moguće samo ukoliko imamo neku komparativnu prednost u odnosu na njega. Znači, ne možemo biti bolje pripremljeni od njega, ne možemo imati bolju hranu od njega, ne možemo imati bolje trenere, nama nešto nedostaje da bismo postigli njegove rezultate. Sad ćemo da vidimo uskoro i šta je to. Koja je to naša komparativna prednost koju mi možemo imati da bismo bili od njega? Peraje. Svako od nas koji ima peraje, on može 5 puta snažnije udarati nogom od njega. Ovo je odlična analogija sa današnjim poslovnim svetom, u kome rivali poslovni jako brzo usvajaju najbolje tehnike i na taj način stiču komparativne prednosti koje je kasnije jako teško nadomestiti. Ostavljamo Michael Phelpsa u bazenu, mi pomeramo fokus ka poslovnom svetu, u ovom slučaju posmatramo banke. Od 500 najvećih banaka ovoga sveta, prema istraživanju McKinsey Global instituta, njih 54 ima značajno manju realnu vrednost od prikazane knjigovodstvene vrednosti. Banke shvataju taj problem i pokušavaju ga rešiti tradicionalnim metodama. Digitalizacija, rezanje troškova, međutim, to nije dovoljno. Daje rezultate, ali nije dovoljno. Potrebno je nešto novo. Prediktivna analitika. Prediktivna analitika i njeni alati, naročito mašinsko učenje, imaju mogućnost da otključaju ogroman potencijal u svakoj kompaniji. Opet ostajemo u domenu bankarstva i posmatramo primjer iz banke. Kao i sve kompanije koje imaju odliv svojih klijenata, i banka se suočava sa tim problemom. Ona je to pokušala da razreši, izvinjavam se, nešto nije, beži mi stalno slajdovi. Dobro. Oni su pokušali to da razreše tako što su opet koristili tradicionalne metode. U prvom redu snime klijente koji su otišli iz banke, pozovu ih i ubeđuju ih boljim uslovima poslovanja, boljim uslovima u banci da oni ostanu. Međutim, to je prebrojavanje mrtvaca. Eksterna konsultantska kuća je tu banku posavetovala da pomoću algoritama mašinskog učenja utvrdi pattern ponašanja klijenata koji su napustili banku. Koristeći taj pattern, oni su analizirali i pronašli one klijente koji su još uvek članovi banke, ali su radi da odu. I na njima su, njih su ubeđivali da ostanu i postigli su rezultate za 15% veće. Znači, 15% je manje otišlo primenom algoritama mašinskog učenja. To je dobra vest, to je dobar pokazatelj, ali ne i dovoljan. Zašto? Poslovni lideri uglavnom prediktivnu analitiku koriste samo
u slučajima ovako, izdvojenim, pojedinačnim. To ne rade i ne žele da proizvedu analitiku, prediktivnu analitiku kao pravu poslovnu disciplinu. Mi se sa tim ne slažemo i kao primer navodimo, pokušavamo da se setimo kako je poslovni svet izgledao krajem 70. i 80. godina. Tada su marketing i sales tek bili uvršteni kao prediktiv, kao nove poslovne discipline. Da li možete da zamislite danas svet bez marketinga i salesa? Nemoguće. Takođe i IT sektor je bio u stvari šestorica genijalaca u podrumu neke poslovne zgrade okupljene oko velikog centralnog IBM računara. Ovo je takođe jako dobar primer da nove discipline jako brzo mogu nadomestiti stare poslovne prakse. Od čega treba početi? Obično za primjenu prediktivne analitike se kaže počinje se od podataka. Ima jedan korak pre toga. Treba prvo prepoznati gde se nalaze vrednosti i usmeriti se na rešavanje tih problema. Gde se nalaze vrednosti? Ne treba se pozabaviti onim problemima koji su najelegantniji za rešavanje, kao što je nekad postojao LAR-PUL-LAR, pokret umetnosti. Znači, samo se posvetiti segmentima koji imaju iza sebe neku vrednost. Dalje, opet, ne treba odmah rešavati najveće probleme. Mnogo bolji pristup je krenuti sa manjim problemima, rešavati ih, steći neko samopouzdanje, quick win, i onda nakon toga nastaviti. U bankama, kao i drugim poslovnim institucijama, uglavnom sve je razbijeno po sektorima. Ti sektori između sebe komuniciraju, ali podatke ne ljubomorno čuvaju svako za sebe, ali ne postoji mehanizam koji te podatke razmenjuje. Prvi korak je skupiti sve podatke, jer prediktivna analitika daje mnogo bolje rezultate nad većim skupovima podataka. Uvidi koji se u tom slučaju dobijaju nakon analize mnogo su kvalitetniji. Dalje, ako imamo podatke, ako smo napravili alate, potrebno je i zaposlenima lepo prezentovati, uputiti ih. Šta znači ti podaci? Potrebno je osmisliti lepe front page za alatke koje će kasnije radnici koristiti. Nije dovoljno samo reći čoveku, e, ok, sad ti radiš na ovome. Ne. Za njega je to jedan black box koji ulaze neki podaci i izlaze. I logično da je čovek taj koji će se uplašiti za svoj posao. Svakom od zaposlenih je potrebno reći kako to izgleda, šta se tu dešava. Otvoriti taj black box. I naravno, analitika je timski sport. Nije dovoljno imati jednog čoveka da bude one man band, potrebni su vam i data scientisti, data arhitekti, potrebni su vam i dizajneri. Ukratko, počinje sve znači sa prepoznavanjem vrednosti, zatim podacima ranije generisanim, izborom metode prediktivne analitike koja će biti upotrebljena, njenom implementacijom u poslovni proces, i nakon toga proaktivnim praćenjem i prepoznavanjem mesta gde može doći do nekog problema. Zašto? Uvek postoje neverne tome koje će da kažu, evo vidite, ovo ne radi ništa, ovo je bez veze, hajmo da prekinemo sa ovom praksom. Konkretan savjet. Svaka kompanija treba početi sa malim timom. Malim timom mladih ljudi, talenata, koji će uz pomoć eksterne partnerske kompanije, koja već ima iskustva u prediktivnoj analitici, formirati svoj mali tim. Tim će izdvojiti lidera i ti lideri će nakon toga formirati te komparativne prednosti koje će vaši rivali nakon toga jako teško prepoznati i stići. Otprilike, na sličan način, mi u Enetel Solutionu radimo sa našim partnerima. Za početak, mi smo njihovi partneri. Mi prepoznajemo njihove proizvodne procese,
prepoznajemo zajedno koji su to problemi koji, sa kojima se suočavaju, prepoznajemo gde se nalaze vrednosti, koji su to podaci koji su već generisani i zajedno sa našim data scientistima i scientistima naših data partnera pronalazimo insajte, paterne ponašanja. Na osnovu tih paterna spremni smo za akciju. Akcija je merljiva. Rezultat svaki je merljiv i nakon AB testiranja jasno možemo reći vaš proizvodni proces je ovako izgledao pre primene prediktivne analitike, a ovako nakon toga. Znači, tačno znamo da kažemo da li je napravljen pomak ili nije. Vas iz prvih redova pozivamo da ne posmatrate četvrtu digitalnu revoluciju, samo je sedeći, već da se aktivno uključite u nju, da budete naši partneri i da zajedno na tome radimo. I još jedna stvar, Michael Phelpsa smo ostavili u bazenu. I on je primetio da je potrebno napraviti neku komparativnu prednost. On je izabrao takođe peraje, ali on je to uradio da bi plivao sa ajkulama. Plivanje sa ajkulama, ja mislim da je to svima vama jako dobro poznato. Zahvaljujem se.